Jaz sem učna Čimerha. Jaz sem Havila Brkan in došla sem na letni razpust u Tuković kod svojih djede i njene. I odlučila sam da se zabavim da, tako što ću da pravim nakit i da predajem narkice svojim djecima. U ponudi imamo narkice sa imenima koje su jako lijepe. Imamo u ponudi isto narkice bez imena. Imamo ove narukvice koje su jako, jako lijepe. I imamo ove obične narukvice. U ponudu imamo još ove pakle sa srcetom sa prstenovima. Imamo minđuhe razne. Imamo šnalice za kosu koje su jako lijepe sa ružama. Nalazimo se na Šibu, pa ako želite možete da dođete da pogledate šta imamo. Svati kupi, nismo skupi. Kako ti je malo pica? Koju želiš?